da kažem da je Makers Lab korak u budućnost. Spoj svega onoga što smo do sada radili, a nadamo se mnogo noviteta koje nas tek očekuju. I u pogledu nauke, i u pogledu umetnosti, preduzetništva i svakodnevnog života i rada gimnazije. Škola su zidovi, ono što čini život škole su deca. Ono što čini život škole je produkt našeg rada i njihovog umeća. I čini mi se da će Makers Lab upravo to omogućiti svima nama, da malo bolje, prosperitetnije gledamo školu i učenika 21. veka.